Trenutno se nalazimo na lokaciji restorana Platano. Da li ćemo otići gore do bivšeg bazena u Valju, poznati kod Komeje. Inače, Komeji je pravo ime Radojica Veselinović, a nadimak mu je Komeja zato što je obično, kad je vraćao kusur, govorio kome ja, da vrati kusur. Da. I dobio nadimak Komeja. On je tu održavao bazen, sve što je trebalo, on je i radio i sa mlinom, između ostalog. Tu je bio i mlin koji je bio, naravno, sposobnik koji je radio. Inače, taj bazen je napravljen 45. Napravili su ga vojnici tadašnje Jugoslovenske narodne armije, da bi tu mogli da se kupaju i da peru svoje stvari, jer je u blizini bila i srušena kadinjača kasa s koje su oni dolazili. To je bilo, znači, gradsko kupalište, gradski bazen, na kome je čak 58. godine odigrana i prva vaterpolo utakmica u Valju, što je bilo za to vreme jako čudno i za ostale grade možda čak i neverovatno. Bazen je radio sve do 73. godine. Što se tiče ove brane ovde kod Platana i Lovaca, što mnogi greše da su nazivali to gradskom kupalištom. Ne, to nikad nije bilo gradsko kupalište. Osnovna namena ove brane je bila da sav mud iz Obnice, iz Jablanice i sve ono otpad što su seljaci bacali, gume, trakuske, šporete, napravljeno je iz tog razloga da da sad taj otpad ne bi išao kroz grad Valjevo, nego napravljena ta brana da bi se to tu zadržavalo. E, kad se to uradilo, ono je lep vode bio, tu su bili čak i čamci, neki i narod je pohrlio, video ima dubine i svi smo, ja kao dete sam dolazio da se kupam. E. I na tome mjestu su se kupali samo jedno leto i tu je bio kraj, jer već sljedeće godine nije moglo da se kupa, sav opet taj muć se zaustavio na branu i više nije bilo kupanja. Na tom bazenu, u mom nekom, da kažem, sjećanju, a mislim da je jako veliko sjećanje u boku, jako dobro pamtim, jako sam mnogo mator, ali me još sjećanje nije izdalo, kupale su se najlepše devojke grada Valjeva. Tu su se, ili su tu započinjene sve velike ljubavi grada Valjeva, koje su kasnije bile poznate, pošto je Valjevo tad bilo malo mesto, kad je imalo, Valjevo je te 60. godina imalo 25.000 stanovnika, to je jako malo. U odnosu sad ima 100.000, to je jako malo. Tu je se igrala najbolja ševa na Male Golice. To je znači posle kupanja, kad ono već pozeleniš i poplaviš od hladne vode, onda izađe se, odigra se ševa, bila je najbolja. I čak smo tu igrali u lovu, ne znam, to je bila sitna lova. Bili su čuveni skokovi u vodu, u bazen. Prvo je se skakalo sa, kako bih rekao, one ustave koje se podizala za punjenje ili pražnje bazena. Pa im je to bilo jako nisko. Pa su se peli na mlin. Sad ćeš to vidjeti kad budemo, koliko je to visoko. Ja se sjećam Mirka Pavlovića Sajđije, koji je bio fudbaler, poznati fudbaler u Valjevu, koji je skakao. I onda kad se oni poplu gore tu, njih 4-5 bilo koji su smeli da skoče na glavu odatle. Svi izađu iz vode i svi dole gledaju i navijaju. Ne mogu da veruju da se da skoče. A kad skoče, to je salo apol za to oduševljenje. Zato mi je taj bazen uvek ostao u jako lepom sjećanju. I kad je prestao da radi, bilo mi je jako žao. Bio sam jako tužan. Iako me i za ovo ovde sadašnje, koje je nažalost i ono napušteno, gradsko kupalište, nežu jako lepe uspomene. To je se kupalo 5000 ljudi. Celo Valjevo je tu bilo na kupanju. Za razliku od sadašnjeg vremena, da je na bazenima, ne znam ja, van Valjeva, kad dođe 2-3 hiljade ljudi, kaže odlična poseta, a Valje ima 100.000 stanovnika, tad je imalo 30. 73. dan tačnu cifru koliko je bila, 35.000 stanovnika imalo, dođe 5.000 ljudi, znači svaki sedmi Valjevac je bio na bazenu, ovde, na plaži.